Rukometašice Bekament Bukovičke banje pobedile su Nišku na Isu rezultatom 28-26 u drugom kolu play-offa Super Lige Srbije. Kneginje su u prvih 30 sekundi stekle prednost koju su do kraja uspele da zadrže i tako došle do druge pobede u play-offu. Do pobede su tim vodile Katarina Stepanović sa 7 i Milica Anić sa 6 pogodaka. Na drugoj strani najbolje su bile Tamara Žarković sa 6 i Katarina Radović sa 5 golova. Golmana Ise Marijana Karić kaže da je utakmica bila teška, ali da su znali da će u Aranđelovcu biti teže nego na domaćem terenu. Pre svega želeo bih da čestitam ekipi Bekamenta na zasluženoj pobedi i mojim igračicama na borbenosti. Jako teška utakmica za nas. One su nas dobile i u Nišu i ovde. Po mom mišljenju imale smo celu utakmicu i volju i želeli smo zaista da ih stignemo, ali nekako približavali smo se rezultatu, ali nikako nismo mogli da preokrenemo našu korist i eto, mislim da možda neke sitne greške koje su eto, u odlučujućim situacijama bile, pravile smo i to je doprinulo na tome da ekipa Bekamenta pobedi. Još jednom sve čestitke i mislim da nismo imali možda malo ni sreće. Najbolja igračica meča Katarina Stepanović iz Bekament Bukovičke banje na konferenciji za štampu rekla je da je meč imao veliki ulog i da je ovo jedan od trenutaka zbog kojih trenira. Htela bi i ja da se zahvalim na fair, korektnoj borbi i protivnicama. Od prvog minuta je bilo jako i teško, ovo je utakmica ona biti ili ne biti i nadam se da je i publika uživala, utakmica je bila jaka, tvrda, od prvog minuta neizvesna. I kao što Marijana reče, te neke sitnice su doprinele da mi večeras pobedimo, ali svakako su i one izuzetno dobra ekipa. I nadam se da ćemo nastaviti u ovom istom tempu i naredne utakmice. Trener Niškog tima Svetislav Jovanović ističe da su ovaj meč odigrali mnogo bolje nego prvi, ali da je iskustvo Bekamenta bilo presudno. Dobro, čestitao bi ekipi Bekamenta na pobedi. Za razliku od prvog meča gde smo mi odigrali, moram da priznam, lošije, večeras smo odigrali mnogo bolje, ali definitivno da je to iskustvo Bekamenta presudilo. Napravili smo zaista par katastrofalnih grešaka, pre svega bacanje dve kontre, promašen zicer Žarkovićke, par grešaka u fazi odbrane. Ali mislim da smo na ovoj utakmici zaslužili možda povoljni rezultat, ali šta je tu je, jednostavno mi smo propustili u Nišu tu utakmicu, ne treba plakati, idemo dalje. Moje devojke su zaista odradile posao herojski, borili su se svih 60 minuta, pokazale su da vrede, ali kao što je Kaća malo pre rekla, ja sam pokušao to da im presadim, odnosno da im prenesem, da se za ovakve utakmice živi, da ovakve utakmice možda neće da imaju nikad više u karijeri. Tako da je propuštena jedna lepa prilika da večeras dobijemo ekipu Bekamenta, ali šta je tu je, srećno dalje, mi idemo da se borimo za tu treću poziciju i da se spremamo za naredno prvenstvo. Pre svega ekipa Bekamenta je sada zaista jedna reprezentacija skoro Srbije, groj igračica, bekovska pozicija, po dva igrača na svakoj poziciji. Naravno, mi malo kuburimo se na toj poziciji beka, ali i moje igračice su pokazale da imaju zaista volju, veru i mi smo pokazali večeras, po meni je ovo zaista bila jedna dobra utakmica. Sigurno da ovako treba da se igra, ovakav tempo, jer jednostavno ako želimo da pratimo tu Evropu, moramo ovako da igramo. Trener domaćeg tima Saša Bošković tvrdi da je za pobedu presudna bila želja i volja kao i dogovor za koji je ekipa radila od januara. Tačno je moj kolega lepo rekao da mi imamo odličnu ekipu, ja sam ponosan na svoj tim, međutim kad nemate ekipu kompletnu, mi smo tek sad dobili ekipu Janu Kačarević i teško je to raditi, teško je raditi, bi bilo raditi sa njima i oni se vraćaju, a na tom koji se tek vraća, ono će biti tek pravo u finalu. Opet ja kažem, čestitam devojkama, ono što je jako bitno to da je rukomet lep i dobar sport i da treba još više da se ulaže u njega, ja sam pre svega zahvalan našim čelnicima opštine što su prepoznali da u rukometu može lepo da se uživa, vidite šta je publika, kako je publika uživala i ja sam zahvalan i predsedniku opštine i narodnom poslaniku i svima i u celoj upravi, ne mogu da zaboravim ni Tešića, ni Nikolu Ivanovića, ni vas u ove ljude koji radi, jer to vraća u veru. Ja sam stalno pričao od prvog dana kad sam došao u januar, ja sam došao da osvojim trofej i ja ću ga osvojiti sigurno.
Znači, ja sam takav, znači, ne prezam, znači, uradit ću sve da osvojim trofej i mislim da smo mi večerašnjom igrom pokazali da mi možemo da pucamo i na više. Međutim, ono što je jako bitno da je Naisa posle Niša se vratila i mi smo to i očekivali da će oni odigrati jednu ovakvu utakmicu. Jer ipak oni igraju godinu dana igraju zajedno i znaju se, više se poznaju nego i kad naprave neku grešku ne treba kolega trener da im zameri, kao ni što ja svojim devojkama ne zameram. Ni za jedno, i mi smo imali te greške na koje bi niko, nijedan trener bi bio ljut. Ja nisam, ja sam ponosan na devojke, ponosan sam na grad, ponosan sam na klub, još jednom čestitke svima i ono što je jako bitno, svi u halu u subotu, svi u halu u subotu.